folk diva priznaje da je zadovoljna najviše zbog toga što je sve uspela sama sebi da stvori. Svesna je da je bila trn u oku mnogim koleginicama na početku karijere, ali to nije previše potresalo. Pred našim kamerama govorila je o svojim koleginicama, ali je otkrila koju pesmu nikada neće zapevati uživo. Za VIP 35 govori Ana Bekuta. Mislio si za noć jednu, nestaće svi dani dugi, da ćeš sutra kad ustaneš biti neko drugi. Folk diva Ana Bekuta u pratnji svog izabranika Milutina Mrkonjića pojavila se na promociji novog albuma koleginice Seke Aleksić i tom prilikom je stala pred naše kamere. Vidno raspoloženu Anu smo prvo upitali da li voli da posećuje ovakve događaje. Pa vidite da volim, čim sam tu. Čim sam tu, mislim, poslednje vreme sve manje albuma od mojih kolega i kad god se takav album desi, ja zaista podržavam tu borbu i hrabrost izaći sa albumom. Svi nekako izlazimo sa nekim singlovima, i ali je zaista za svaku pohvalu i tu sam da podržim ovaj album za koji verujem da će publika rado slušati. Bolje da padnemu komu, znam da si našao bolju. Seka Aleksić novim albumom Koma oduševila je sve njene fanove, što govore i pregledi na YouTube-u. Ana nam je ovom prilikom otkrila i kakvo mišljenje ima o mlađoj koleginici. Pa ja sam bila u Grandu kad se ona pojavila 2003. To me sad podseti jedan vaš kolega i odmah su to bili hitovi, jel, publika je odmah prihvatila i to traje do danas i zaista ne poznajem je previše, ne družimo se previše, ali imamo zajedničke prijatelje i onako puni smo priča jedni o drugima, a retko se viđamo, a u stvari kao da se znamo, jel. Tako da sam tu da je podržim i smatram da je ona jedna hrabra žena, žena talentovana, borac, lafica, to se vidi. A meni lepše je s tobom da propada, nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gleda, ne znam da živim sa ti. U posljednje vreme, Ana izgleda nikad lepše, a mnogi komentarišu kako je za njen odličan izgled i mladalačku energiju zaslužna njena koleginica Jelena Karleuša, sa kojom provodi mnogo vremena. Pa neminovno je, ona je takva osoba da se u njenom društvu osjećate onako krajnje pozitivno, jer je ona takva i privatno i još je nisam videla za sve ove godine koliko se, jel, družimo na tim snimanjima, da je namrgođena, da je vrlo retko, možda jednom neraspoložena i prosto ona isijava takvu energiju i zrači pozitivno, tako da prija biti u njenom društvu. Od kada je pre dve godine potvrđeno da će Jelena Karleuša biti u žiriju popularnog muzičkog takmičenja, mnogi su tu informaciju dočekali na nož, tvrdeći da pop diva nije kompetentna da sedi rame uz rame sa ostalim kolegama, a Ana Bekuta je ovom prilikom podržala svoju prijateljicu. A to je, pa mislim, narod neka komentariše ko što hoće. Ja mislim da ona treba da bude tu, da je ona digla rating, ona i Marija, ove emisije, da potpuno smo sad u jednom drugom fazonu, očito narod voli da gleda takve stvari. Uvijek smo na ivici skandala i to je ta nekakva tenzija koju prave ona i Marija i naravno i mi tu, koliko ko se uključi. Tako da to je negde najvažnije, da je naša emisija gledana, a pritome vrlo pažljivo slušamo kandidate i biramo one koje će ići dalje. Bila si nama i otac i mati,
svoju muku nosila u sebi, patnja je bila sudbina tvoja. Balada o majci, naziv je pesme sa kojom je Ana obradovala svoje fanove, a svi koji su je čuli kažu da je jedna od najemotivnijih pesama. Pa šta da vam kažem, ne znam kako ću moći da pevam tu pesmu. I molim se Bogu da mi je niko nigde ne traži. Prosto u tom momentu je izašla iz mene takva emocija i nisam sigurna da ću moći da baš svaki put pevam tu pesmu. Vrlo je onako delikatna i osjetljiva tema, jer zna se koliko smo vezani za svoje majke i koliko ih volimo i koliko je tužno kad odu. Treba Ana je neko koji je itekako aktivan na društvenim mrežama, gde redovno objavljuje slike i snimke, a omiljena društvena mreža joj je svakako Instagram. Kako da ne, mislim da mi ne znači, ja se ne bih bavila time i shvatam važnost društvenih mreža, pogotovo u poslednjih 3-4-5 godina je neminovno ne biti, neminovnost je ovog posla su društvene mreže i prosto je to nametnulo ovo novo sajber doba, tako da ja koliko god mogu se uključujem. Došlo je vreme i da isključimo naše kamere i pozdravimo se sa Anom Bekutom do nekog narednog susreta koji će se svakako uskoro desiti.